Ulice Kamička i Hajduk Stankova dobile su nove trotoare. Ove projekte izglasali su meštani na prošlogodišnjem direktnom odlučivanju. Sve ove trotoari koje obilazimo ovih dana se rade iz sredstava koje su meštani glasali na referendumima. Građani Kamička su odlučili da su im između ostalog važni trotoari i oni su svoj program zasnovali na tome da se gde god nedostaje trotoar na naselju Kamiča ponovo uradi. Evo, danas se radi ovde u Kamičkoj ulici, posle u Hajduk Stanka i onda se nastavlja dalje prema rasporedu. Ja sam zahvalan svim onim građanima koji su učestvovali ranije na referendumima i doneli odluku. Pozivam sve druge da se ponovo uključe. Dakle, novca ima, on se nalazi u budžetu grada na poziciji porez na imovinu fizičkih lica, svi koji su platili porez, i sad čujemo od nekih građana da su možda imali neke druge ideje. Ja ih pozivam da sve te ideje, kako rekao, uobliče i predstave kroz neki sledeći predlog. Sve ono što budu građani glasali biće urađeno. Meštani Kamička ističu da je izgradnjom trotoara napravljen veliki napredak kada je reč o bezbednosti u saobraćaju. Da pešaci ne idu ulicom, verujte, majke sa decom s kolicima idemo svi ulicom. Jer trotoar je godinama je nikakav. Eto, i šta da vam kažem drugo, mnogo će da znači. Što se tiče pešaka, iskreno, ići će što kad neće smetati vozilima saobraćaju. Svi projekti koji su izglasani i koje su građani ocenili kao prioritetne, u narednom periodu biće sprovedeni u delo.